Pa da, Kalan Gojko, sve ko to smeta, evo. Pripreme su protekle najbolje na redu u klubu Sekutor u Smederevu uz pomoć rivačkog kluba Kragujevac. Pomogli su mi momci iz Family Fight tima, htio bih se zahvalim i Damir Dadi Mihajloviću, svim momcima usput koji su bili tu i to je to. Protivnika ne znam, pa ne znam šta da mislim. Ok, ja mislim da smo ovdje svi sportisti, da smo došli ovdje da se takmičimo i da će bolje da pobjedi. Na meni je da pružim dobru borbu, da pobjedim, to je moje mišljenje iskreno. I mislim da je moja prednost to što sam već radio i što bi se rekao sportski na njemu, da proba da on pobjedi. To je to, sportski. Mislim više. Ja se zovem Anesti Papadopoulos, dolazim trenutno, to je ne predstavljan jedan klub, trenirao sam u Fight Company u MMA Akademiji Pančevo. Pripreme su prošle odlično, imao sam nekoliko trenera sa kojima sam radio različite bazične stvari od tekvondoa, rvanja, džiu-džice, greplinga, do svega ostalog, taktike koje smo spremali, to je to. Za protivnika svako poštovanje, kao i za svako ko ulazi da se bori, da li protiv mene ili kako god, to je to. Ishod moj je da dam sve od sebe, da dođem do pobede, da li će to biti nokautom, odlukom ili... Neće biti sreća moje strane, sve jedno, neka pobedi bolje. Hvala vam. Poštovani gledalci, i dame i gospodo, došli smo do onog pravog. Dva meča profesionalna koje smo pripremili za vas večeras. Prva borba koju ćete gledati profesionalna je do 93 kg poluteška kategorija. Ovaj momak ima 24 godine, visok je 190 cm, težak 93 kg, raspon ruku 192. U crvenom ugru pozdravimo Gojko Kalanj! U crvenom ugru prvi profesionalni borac koga vidimo večeras, Gojko Kalanj. Dolazi iz Sekutor Smedereva, inače jedan od najpoznatijih klubova u državi, Sekutor. Ovo je odeljak iz Smedereva koji vodi, evo vidimo njegov trener Gorana. A večeras pored njega u ringu su treneri Goran Ristić i Nemanja Dojčinović. Zakoračio je u profesionalne vode u martu ove godine. A iza sebe ima pobedu u semi pro borbi u Slovačkoj, bronzu na Serbian Grappling Cupu. Njegova baza je judo, jak i izdržljiv. I daće večeras sve od sebe da dođe do prve pobede u profesionalnim vodama. Dame i gospodo, Gojko Kalanj! Vidimo Gojka Kalanja, prvi ušao u oktagon večeras, crveni jugo. Klub Sekutor, Smederevo. A pozdravimo posebnim aplauzom. 191 cm ima. 92,5 kg. Raspon ruku. Ali neverovatnih 205 cm. U plavom uglu. Anesti Papadopoulos! Evo je bukvalno susret stilova. Anesti Papadopoulos, udarač, slobodno se može reći, predstavlja svoj Olimp fitness studio. Dok s druge strane imamo Kalanja koji je više, slobodno se može reći, parteraš i nekako da kažemo grepler. Susret stilova, ko će nametnuti svoj stil, da li će više se ući u rvanje i parter ili uspeti da održi Papadopoulos u stand-upu, to ćemo sada videti. Njegov klub je Olimp Fitness iz Varčeva. Za njim su večeras treneri Aleksandar Janković i Miloš Kurak. Ovo je profesionalni MMA debi, dakle prvi meč. Možemo reći dva iskustva profi borca. A inače višegodišnji MMA amaterski šampion naše države. Prvi meč Papadopoulosu, drugi meč Kalanju. Znam Papadopoulosa, ja znam iz viđenja ovako sigurno. 10 godina dečko trenira ceo život. Evo prvi
prvi meč posle toliko godina. Baš me zanima šta će se desiti, pošto mislim da Kala sigurno manje trenira od njega. To jeste kraće vremenski period. Doduše, obojice idu na svoju prvu profi pobedu. Baš tako. Sudija u ringu, gospodine Vladimir Badrljica. Evo vidimo, piše da rade do 93 kilograma. Gospodo, pravila znate, hoću fair i korektnu borbu. Kada kažem stop, hoću zaustaviti akciju. Pozdrav i u svoje uglove. Ko nametne stil svoj, ne štedite dlanove! Mislim da tu leži ključ. A da iskreno mislim da Papadopoulos zbog treniranja dužeg perioda, mislim da čak i dole možda mu neće predstavljati problem. Papadopoulos odušao u kontragardu. Pardon, Kalanj u kontragardu. Kalanj u kontragardu, da. Nekako po stajanju mi deluje kao da i slabiji u stand-upu. I mislim da Juri Rvanje baš i gleda u noge onako providno. Nametno mu je Papadopoulos sa jakim kikovima. Ovo ne izgleda dobro. Ovo ne izgleda dobro. Jako providan ulazak Kalanja. Dobar low kick. Ono što sam rekao, Papadopoulos dugo trenira i vidi se razlika. Pogotovo u stand-upu. Evo, on kao da traži sada akciju od Papadopoulosa, ali iskreno ne vraća ništa, ne daje ništa nazad. Evo, ulazi u klin. Kao što sam rekao, mislim da Papadopoulos i u ovom segmentu je bolji od Kalanja. Sad ćemo da vidimo. U sajdu je Papadopoulos. Mislim da će pokušati odmah, evo, pokušava lakat. Ground and pound, dobri laktovi. Kalan ne radi za sad ništa sa leđa. Sem što drži protivnika. Jak most i pokušaj ustajanja. I uspio je Kalan, da? Jaka eksplozija, ako ništa eksplozivan je. Dobar, da. Kalan sada kreće u napad. Mislim da je se Papadopoulos malo iznenadio. Srčanošu, da, Kalanja. Da li uspeo? Spašava žica. Sada je dobio u međunože udarac. Da, nezgodan. Čujemo koliko je ovo bolno. Poslednje vreme sve više ovih nemilih scena vidimo. Videli smo tako i debi Roberta Soldića u Vanersiju, nažalost isto. Da, nažalost isto prekinuto. Taj dugo očekivani debi Soldića. I na kraju da se završi neslavno. Sad ćemo da vidimo, nadam se... Mada pridigao se Kalanj, da, moći će. Po meni ne bi trebao ni da dozvoli da se odmara previše Papadopoulos, jer mi je... Delovo da je u naletu sada Kalanj. I tamo je preuzeo inicijativu. Nastavit će Kalanj, da. Evo, nastavlja. Nego smo na pola, odmah kreće. Ulazak sada u single leg. Pokušaj giljotine Papadopoulosa. Prolazi na pogrešnu stranu, ali opet je prošao, uspeo da ustane. I evo, dovodi sada Papadopoulosa u nezgodnu poziciju. Mislim da može da preokrene sada u svoju korist ovu borbu Kalanj. Bukvalno ga je na silu prelomio, što bi se reklo. Loša distanca za ulazak. Uspeo je da mu leti u noge, da ga obori. Evo sad i pritisak. Gledaj, da izvuče tu nogu za malo, da izvuče desnu nogu preko. Na silu sada Papadopoulos ustaje i zarobljena mu je ruka. Evo, pokušao rear naked choke.
Da li ima prostora? Nema, nije. Hvata sada giljotinu, ima front head lock. Nije otišao na giljotinu, prošao je da pokušao da prođe iza leđa. Evo sada single leg Papadopoulosa. Moram da priznam da su tehnički malo mekani, što bi se rekao. I sada evo Papadopoulos iz lošije pozicije prelazi. Ovake stvari nismo videli ni kod amatera. Stvarno nismo videli ni ovo, ali prelazak koji je došao do ove pozicije, da, baš to. Evo, pokušava da ga skine i sada Kalanj dolazi u poziciju da završi meč. Dobar ground and pound, dobra baza, dobro kontroliše. Papadopoulos treba da ode na jednu stranu. Izlaže se, daje ruku. Ali ne koristi još to Kalanj. Verujem i da je potrošen. Previše grešaka sa obe strane. Ali ovo je stvarno zicer koji mora da iskoristi. Da, ovo bi morao da iskoristi. Mora da radi, da završi ovu borbu, jer Papadopoulos se ne brani inteligentno. Ide ovim makovima. Da, ide da završi borbu. Mislim da će ovo biti kraj. Mislim da će biti ovo i kraj. Ne brani se Papadopoulos. Treba bi sudija da prekine ovu borbu. Ali ostalo je samo par sekundi. Da. Mislim da će sudija pustiti u drugu rundu. Do kraja. Da. Gotovo. Gotova je prva runda. Neverovatno. Ima je ovdje zicer, da kažem, Goran Kalanj. Bukvalno ga dižu iz partera. Pogledajte koliko je štete pretrpio Papadopoulos. Uf, ovo će biti teško za ugao od Papadopoulosa. Da ga vrate u drugu rundu. Sve u svemu dinamično, prva runda, možemo reći. Možda je mogla i da se prekine ova borba. Sad ćemo vidjeti previše grešaka sa obe strane. Ja moram ovo da kažem iz razloga što se prelazilo iz pozicije u poziciju dominantne u manje dominantnu poziciju. To se nije dešavalo ni u prethodnim amaterskim borbama. Videli smo mnogo bolju, da kažemo, mnogo bolje tehničko znanje u amaterskim borbama, tako da, evo, bolje se snašao Kalanj, neki bolji instinkt. Da, tu smo videli, stvarno, opušten je bio Papadopoulos i odmah je to iskoristio. Kalanj došao u dobru poziciju, ali nije do kraja materializovao to. Počinje druga runda. Kalanj deluje svežije, naravno, posle onako dominata. Da. Baš umorno Papadopoulos. Bukvalno stoji, vraća udarce. Mislim da bi Kalanj trebao da pređe odmah u parter iz razloga što nema potrebe da rizikuje. Kao što vidimo, nije mu jača strana, stand up. Deluje mi kao da ni nema neki plan u stand-upu. A Papadopoulos može sreći, čeka ili neku grešku ili kontru. Nema ni snage da baci udarac. Mada ne demantovo, odmah. Evo ulazi u single. Bukvalno je pao sam, ja mislim da je to kraj. Prepustio se, deluje mi ovde Papadopoulos. Ide da završi ovo Kalanj. Nema snage u njemu, bukvalno nema energije. Ovo će biti kraj. Čak i da ga ne pogađa. Ovo bi već trebalo da se prekine. Ovo se zove inteligentno i Badrljica. Sudija Badrljica će prekinuti. Ipak je prekinuo, da. Ono što nije materializovao, iskoristio bio u prvoj rundi. Kalanj je u poziciju koju imao. Sada uspeva i dolazi do pobjede Goran Kalanj. Vidimo koliko mu ovo znači, dokazuje da je bolje u parteru. Imao je, kažem, pre kraju te prve runde, taj zicer bukvalno otvorio se skroz, bio Papadopoulos. Nije to iskoristio, malo je vremena bilo za Kalanja, ali evo, pri početku druge runde uspio je da reši ovu borbu u svoju korist. I tako došao do svoje prve profesionalne pobjede. I sada je njegov profesionalni skor 1-1.
vrlo brzo ćemo i čuti zvanično proglašenje pobednika. I... tehničkim nokautom pobedu u drugoj rundi odnosi Gojko Kalanj! Gojko Kalanj dolazi do pobede. Vidim ovde i sportski zagrljaj i veliko poštovanje izbog njega i Papadopulosa. Iskoristio je, kažem, Kalanj to, tu priliku koja mu se otvorila u drugoj rundi. Dosta štete naneo pre kraju prve runde i na kraju sve to materializovao u drugoj i da čujemo šta ima da kaže. Čestitam na velikoj pobedi i na prvoj pobedi u profesionalnoj MMA karijeri. Ajde, sprovedi nas malo kroz borbu. Prva runda je bila, bio si u lošijoj poziciji, izvukao si se i došao si do domi. Šta ti je prolazilo kroz glavu u toj prvoj rundi kada nije sve išlo po tvom planu i programu, što bi se... Samo sekundu. Ja sam ovde tek godinu dana u ovom sportu. Pola godine sam proveo ne znam gde, drugo dugujem ovom čoveku. Drugo glavo, ja putujem svaki dan 70 km da bi trenirao. Došao sam ovde da to dokaže. Kroz glavu, ja se znao da moja prođe kroz njega. Ništa me drugo nije zanimalo, samo da prođem. I to je to. I kad sam bio dole, znao sam da će proći. Sve će proći. To je to. Svaka čast, pokazao si tu neverovatnu tvrdoću i to. Šta je sledeće? Jel vidimo, na primer, da nisi dugo u sportu, ali si pokazao tu srčanost i hrabrost i snagu što ti donelo pobedu. Šta je sledeće? Idemo korak po korak. Kako kaže Goran, kako kaže Miljan, tako idemo. Znači, sve kako oni kažu, tako radimo. Ako ću Banglavo, danas sam možda pobedio Banglavom glavom, za dva meča neću da pobedim. Ako ih budem slušao, možda nešto uradim. Niko mi ne garantuje, ali možda tako bude. To je to. Da. Čestitam još jednom na velikoj pobedi. Čestitam još jednom. Bio je to Gojko Kalanj, koji je na večerašnjem nastupu zabeležio svoju prvu pobedu. Gojko Kalanj, dame i gospodo! Gojko Kalanj došao do svoje prve pobede u karijeri, čuli smo suštinu MMA sporta, kako su sve odricanja prisutno u ovom sportu. Čuli ste koliko putuje Kalanj da bi trenirao, koliko se zalaže, koliko je to živi ovaj sport u kome nije toliko dugo, stoga ova pobeda ima još veću težinu. Kada čujem ovakvu priču, onda znam da ovaj momak može mnogo. Kada putujete 70 km i radite sve da biste postali profi borac i posle godinu dana radite profi, verujte mi, koliko god da mu fali stvari i tehničkih, ta njegova upornost može da ga odvede na sledeći nivo.